Evo ga, vraćamo se, opet smo u Poljanima, ali sad smo kod vode. Dara, kako se zove ova voda? Kovačić. Vidite vi što teče. Da je ladna. I Darka se tuši vam. Dara, zavrni vodu ba, isteče, nemaj. Vidi. Što teče voda, a? Teče ovak non stop. Sad je Ljubav našao jagode. Idemo malo snimiti jagode. Isprljio sam tene. Ne bi da si našao zlato. To je nečija kuća bila. To je nečija kuća bila. Šta je Ljubav sad našao? I to je sustav za preživljavanje. I sad smo ovo našli, sad moramo pojesti. A morate biti pažljivi. Jer ova jagoda more. Ma ne veš, samo moraš prolitat od nje, ništa više. I sam jete. Dobra. Dobre jagode. Ljubav je našao, sad moramo se... Ti spreman sam za preživljavanje. I govnata. I čak ima životinja. Ovo je učije govno. Daš mu prsta, Ne, probaj govno. to su ti, vidi ove Bosne je slijepa. Niđe kamena. A ja tamo Hercegovini čistim još 5, nisam ništa očistio. A koliko već dugo živim. A ovo je niđe kamena. Sada idemo iz Poljana u Seoce, točnije tamo Raković je ona voda naš. Znate li momci? Prvi put idemo tamo. Umorio sam se. Znate li?